Ezra, ovo nije Gija B, nego je, šta je ovo? Ovo je monitor, sad ćete vidjeti u njemu intro. Pokaži mi intro, ajde. Opet sam na ljevu nogu jutro sustao, u crni oblak ja sam ko isto pa upao, u njemu. Ajde, nasmiješ se, Bora. Marija, to je jedna. Rekla vam, ček. Da si. Da nisi dobro. Nisi, dobro, daš sreći. A, da li? Svoja se oparanja! Svoja se oparanja! Nemoj mene snijat, ti se. Dođem. Čimbor, čimbor. Dođeš, odmah ti se prijatelj da ja ne mogu. Ovo je prijatelj, majko. Ja sam ti od onda para prljupco, šta si ti ja? Evo šta doći? Evo šta doći do njega? Da, naravno. Ili ću ja tebi mora donijeti, ono je teško po kompjuteru. Pa, sad znam, ko ću god ovaj, ti zaki. Donijet ću ja tebi, ko će protati. Ja ću ga u kesu, u vreću, ovaj. Stoćmo ga na vreća, sam na leđa i... Ajmo ja za kurlača. Vidite li ovo sretno lice da biti njačko. Ne daj Bože nikom. Čin, čuak. Danke. Soša, vamo si. Ovo je majka Armi, nemoj me bavar. Znaš, čeka. Uće. Vidi Eldara snima. Eldar, ima da zapratite. Eldar, ste čuli? Ovo je najjača majka armije, ste čuli? A reci nešto. Nešto? Da. Ne znam sad. Like, share, subaj!